ova ideja je zaista jako dobra. Tim pre jer i naš fakultet, tako da kažem, veoma posvećen ovoj ideji, što govori da mi zaista podržavamo ovakve inicijative, naročito ukoliko se one održavaju, kao što ste sami rekli, pogranično nekom kraju, zato što najčešće ti krajevi nisu, tako kažem, na nekom visokom nivou razvijenosti. Ekonomski fakultet u Nišu, kao što znate, i samo država jedan naučnički koji je posvećen regionalnom razvoju. Mi smo održali do sada 23 takva naučna skupa i pozdravljamo i inicijativu, ideju koja se pojavila, da kažemo, iz ovog kraja. I tu stojimo na raspolaganju što se tiče, znači, daljeg razvoja i napredovanja ovog skupa i želimo da dostignete zavidnu tradiciju. Tako da, eto, mogu da obećam da ćemo pružiti svu moguću podršku i logističku i što se tiče radova, da ovaj skup zaista doživi jednu zavidnu tradiciju.